Izbore su pratili domaći i strani posmatrači, a šef kancelarije OEBS-a za demokratske institucije i ljudska prava, Lamberto Zanier, izjavio je da su lokalni izbori 2. juna bili dobro organizovani, nudeći biračima širok spektar političkih alternativa. To se navodi u izveštaju Međunarodne misije za posmatranje izbora, a naš novinar Vladimir Radojković bio je na konferenciji za medije ODIR-a. Vlado, kako su posmatrači videli jučerašnje lokalne izbore? Gorane, međunarodni posmatrači izbora iz Kancelarije OEBS-a za demokratske institucije i ljudska prava ocenili su da su lokalni izbori u Srbiji bili dobro organizovani, da je izborni dan protekao uglavnom glatko uz izvesne proceduralne probleme, uključujući izvesne slučajeve nasilja, a generalno pozitivnu ocenu dali su prebrojavanju glasova i tabelarnom prikazu. Kako su saopštili, zabrinutosti se odnose na navode o pritiscima na birače i pristrasnost u medijskom izveštavanju. Rad medija ocenili su kao manje više polarizovan i dominantno usmeren na nacionalne teme, a manje na lokalni nivo. Ističu da su osnovne slobode izražavanja i okupljanja poštovane, da je biračima ponuđen širok spektar političkih opcija i da su učesnici izbora mogli slobodno da se nadmeću, ali primećuju da je izborni proces obeležila fragmentacija opozicije. Konstatuju da je pravni okvir omogućio adekvatnu bazu za sprovođenje demokratskih izbora, te da je primenom već datih preporuka u velikoj meri izmenjen, ali da su pojedini politički akteri ipak smatrali da to nije dovoljno i da su potrebne dodatne reforme. Naročito su pozdravili formiranje radne grupe za primenu preporuka ODIR-a u parlamentu i pozvali na nastavak dijaloga. Misija ODIR-a za posmatranje izbora u Srbiji imala je ukupno 126 ljudi iz 28 zemalja, uključujući 18 dugoročno angažovanih posmatrača širom Srbije. Goran, je toliko u ovom javljanju. Studio.